Ćao kolege! Bukiranje i sređivanje aviokarata se obavlja u agenciji. Datum odlaska se određuje na osnovu početka posla i na osnovu vaših želja kad hoćete da letite. Sve karte uključuju 2 kofera u povratku i besplatnu promenu datuma povratka, koja se opet vrši preko agencije. Smeštaj u nekim slučajevima nudi vam sam poslodavac, a negde ga nude sponzorske ili lokalne studentske agencije za određene oblasti. Mi ćemo vam uvek izneti sve ponude smeštaja koje dobijamo za vašu lokaciju i pružiti vam maksimalnu asistenciju pri bukiranju, jer preferiramo da šaljemo studente u mesta gde nam je smeštaj provereno dostupan. Ukoliko studentima postojeće ponude smeštaja ne odgovaraju, insistiraju da sami obezbede mesto na kome će živeti tokom programa i ta opcija vam je uvek na raspolaganju. Bitno je da znate da od samog smeštaja ne očekujete previše, jer su većinom u pitanju studentski uslovi života, koji su sasvim korektni za osnovne životne potrebe, gde ćete spavaće sobe deliti sa više osoba, imaćete dostupno kupatilo i zajedničke prostorije poput kuhinje i dnevnog boravka. Ali slobodnog vremena neće biti baš previše, tako da ćete kuću u kojoj boravite viđati prilično retko. Veoma je bitno i da znate da ste kao work and travel studenti pokriveni obaveznim zdravstvenim osiguranjem za vreme radnog dela trajanja programa. Polisa pokriva do $100.000 troškova i odnosi se na one stvari koje se dese u Americi. Aktivira se tako što pozovete sponzorsku agenciju i oni vas upute na to gde da se javite. Pošto je turistički deo opcioni i zdravstveno osiguranje za njega je opciono i možete da ga doplatite ovde ili sponzorima u Sadu, ako vidite da ćete koristiti svoj turistički period programa, što vam mi svesrdno preporučujemo kako biste izbjegli sve bespotrebne rizike tokom boravka u Americi.